Svene Tomaševiću, ja sam Nenad Paunović. Ono što je za mene najvažnije i što ističem, ne što sam novinar tako dugo, 40 godina, a što sam rođeni Piroćanac i što je ova Niševa i ovaj kej, što vidite levo i desno, deo mog detinjstva, kao i mnogih Piroćanaca. Nekada davno sam gledao jedan film potresan u kome se dva brata koji su na različitim stranama dopisivali audio kasetama. Ja se sa vama neću dopisivati. Poslao sam vam otvoreno pismo u kojem sam vas obavestio o tome kakva je situacija ovde, s obzirom da ste nedavno vršili dužnosti generalnog direktora, a da je vaš čovek Dragan Stanković prisustvovao sastanku kod ministarke Zorane Mihajlović, kao i Dragan Pavlović, čovek iz ministarstva, državni sekretar i naš zamenik gradonačelnika Miloš Colić. Ja sam u pismu napisao nešto što nas Piroćance uznemirava. Ovo je Nišava. Danas je oblačan dan. Eno, tamo vidim kupač. Ovo je naša Nišava. Vaš vodoprivredni inspektor je sasvim drugačije nazvao. On je nazvao kanalom ili rekom koja ima, evo, ovo je taj minor. To je minor, to je ono odbrambeni deo od poplava. A zamislite, gospodine Tomaševiću, da je ovo major, ovaj kej, zaštita od poplava je major. Evo samo ilustracije radi. Pogledajte, ovo je taj major. Ako Nišava preskoči minor, onda je tu major da je zaštiti. To što je Misirlić, predsednik opštine 30. godina, zasadio ove lipe, to što su naši kasnije postavili ovu kocku i svetiljke i klupe i omogućili da se šeta, e, to je neki naš životni pristup ili naša ljubav prema ovome. Ovo je kej. To su lipe. Ovde Piroćanci šetaju. Ovo je naš život, kao i ova reka. Evo, pogledajte kako izgleda ova reka. Vidim, tu i tamo ima kupača, ali nije danas baš dan za to. Ono što sam zahtevao i u pismu napisao, to je da na ovom mostu i na onom tamo stavite svetlosni signal ili zvučni signal, da naša deca, naši unuci, naše braća, kada se kupaju ovde, znaju na vreme da izađu, da od tuda ne bi pohrlila bujica vode. Vi ste rešili to time da nam izvesni gospodin iz gradske uprave na pola sata pre nego da zatutnji hidroelektrana javi medijima da se plivači sklonili. Da li sad svako od kupača nosi mobilni telefon, ima mobilni telefon i čeka portal Pirot Plus Online, u našem slučaju, da ga obavesti bešta ljudi, ide hladna voda. Ima tu, lepo se vidi, kad nadođe bujica, voda je na nekih pola metra od ovog vašeg zaštite, ove minor. Dakle, u takvoj bujici teško ko da može daleko bilo da se spasi. Eto, ovako izgleda naša lepota, naš kej koji negde krajem proleća zamiriše i na hiljade šetača ovde ima. A ova trava, tu gde se deca igraju, vaš inspektor je rekao, zašto je kosite?
da trava ne treba da se kosi i tu ne treba da šetate. Neka bude sve u koravu. Naš sportski centar se odlučio samoinicijativno i zamislite, drzak direktor Nenad Đorđević, ovo se kosi i ovo predivno izgleda kao Wembley. Eto, ovo je prvi deo mog pisma. Ovo je drugi, najtužniji deo mog pisma. Ovo je ta naša muka. Ovo je taj problem koji mi Piroćanci sami ne možemo da rešimo. Ovo je ispusni kanal. Išava je sada mirna rečica koja može da se gazi ili kako mi Piroćanci kažemo da se zatopi u brzaku. Evo pogledajte tragove. Nivo vode je 50 cm ispod onog betonskog dela. Pogledajte ovu spomen ploču. Tu je naše dete, selo na ivicu betona, a pogledajte dokle je ograda tamo sa leve strane, a pogledajte sa ove. Ne pretpostavljajući kolika je dubina, želelo je, valjda tako kaže, njena drugarica da opere patike. Svukla se iz ovo betonsku ogradu, da je tako zovem, i nestalo, utopilo se. Bio je to 22. februar. Niko, apsolutno niko nije pre toga obavestio da će hidroelektrana praviti vrstu energiju i da će Nišava biti ubica. Samo 20 dana kasnije, eno tamo ispod mosta, utopio se mladi Afganistanac Maskar Malikzad. Imao je 18,5 godina i ovom prugom je peške od bugarske granice sa rođenim bratom i bratom Oštrica došao ovdje. Bilo je 20 časova uveče, pokušao je da natoči vodu i on nestao u talasima reke za koju su mnogi govorili da je reka ubica. I samo ću ovo da vam kažem još. Nekada davno, kada su pravljeni projekti, bilo je pametnih ljudi koji su govorili nikako kroz grad, nikako ovu bujicu pustiti kroz grad. Rekom koja je kupala i kupa Piroćance kao majka. Trebalo je da ispod ovog brda pa tamo negde dalje voda uđe u Nišavu 10 km dalje. Međutim, neko od naših predsjednika je želeo da se udvara, da li Slobodanu Miloševiću ili ne znam kome, i rekao, pusti kroz Nišavu. I eto, to je drugi bolni deo naše priče. Hidroelektrana Pirot, prema procenama ljudi koji su tamo radili, ne poštuje režim. U vreme kada je građena hidroelektrana Pirot, s obzirom da nam je Nišava uzeta kad radi hidroelektrana, onda je 12 stepeni. Neki naučnici su odlučili da nam osim kompenzacionog bazena 1 koji se nalazi tamo preko Keja naprave i kompenzacioni bazen 2. Naši ljudi, optimisti, radosni, ovo ovde nazvali su Pirotsko more. Dobrodošli na mesto gde se staroplaninski potoci pretvaraju u mor. Ovo je kompenzacioni bazen 2. Ovde smo se kupali nekoliko godina i bilo je lepo.
Čak smo, sećam se, i direktne emisije radili odavde. Evo, sportski centar je bio korisnik, a samo da se zna. Kamera nikada ne laže. Objekat Happy Road, zabranjen ulaz. Dakle, gospodine direktore, ovo ovako čami i stoji nekoliko godina. Najpre bio politički raskorak između hidroelektrane Pirote, no je tamo, EPS-a i gradske vlasti. Kako su se približili gradska vlast i EPS, odnosno kako se udružili i napravili SNS, to je kao trebalo dođe do dogovora. I ostalo je ovako. Do nedavno ovde je bilo vode. Čule su se žabe, svetale čaplje, a sada je ovo u korovu i tužno. Tamo levo bili su kafići, napravio je sportski centar. Evo, pogledajte, tamo je desno igraonica, a pogledajte ovaj tobogan veliki. Sad je sve to propalo, propali su i suncobrani. Neko je ovde ovo sekao šta je hteo. Žalosna vrba iva je simbol svega ovog. Evo, ovako izgleda sudbina Pirotskog mora. I za kraj, gospodine Tomaševiću, ovo vam šaljem, nadam se da će stići do vas. Beograd nije daleko, 306 km. Možda ćete doći jednog dana u naš grad da razgovarate sa Vladanom Vasićem, koji je od 2003. godine naš najprije predsjednik opštine, potom gradonačelnik, i koji zna celu ovu priču. Za razloge i zbog čega nema ugovora između grada Pirota i hidroelektrane, odnosno EPS-a. Mnogi kažu da je ovo mogao da bude predivan akvapark i gradimo otvoreni bazen. Ako ovo grad više neće, neka EPS, hidroelektrana Pirot, neka ponudi nekome da ovo ovako ne propada. Obećavam da ću ovo pismo objaviti na našem portalu i da ću poslati Zorani Mihajlović, koja je isekla onaj Gordijev čvor i pozvala na prvi sastanak. Eto, toliko. Još jednom, ja sam Neša Paunović, 44 godine, novinar, rođeni Piroćanac. To je u svemu najvažnije. I ne dam na sebe sve muke Pirota i Piroćanaca. A vi, kako želite, tako radite. Pozdrav iz Pirota.